Pre nego što krenemo, želim da se zahvalim World of Warshipsu zato što su sponzorisali ovaj video. World of Warships je taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i imate 400 brodova na raspolaganju. Imate predivne mape, možete da igrate sa prijateljima i ako se registrujete putem linka dole, možete dobiti početni paket u vrednosti od 25 evra. A u tom paketu se nalazi 200 dubluna, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium naloga. Tako da, registrujte se, imate link dole. Ćao svima! Danas ćemo malo da pričamo o monitorima. Znači, kako on pokazuje boju. Znači, evo, sad ovi monitori za mene, vidimo, jeli, ovo žuto, ovo roze, plavo. Kako nastaje to, jeli? Kako ta boja bude u monitoru? I ovo naravno ne važi samo za monitor, nego generalno za ekrane. Znači, nebitno da li je TV, laptop, telefon, tablet. Znači, bilo šta što ima ekran, kako on pokazuje boju. I kao i uvek, znači ja ću kazati, jeli, onako osnovno, da svako može da skapira, a ako nekoga baš zanima, jeli, malo dublje, kako se zapravo to sve dešava, imate po internetu brdo materijala, tako da lako možete da nađete sve informacije koje vas zanimaju. Dakle, svi znamo da ekrani imaju to nešto što se zovu pikseli. Šta su pikseli? To su tačkice na ekranu. Šta je rezolucija? Znači, to je koliko ima piksela. Znači, 1920 puta 1080, najpoznatija rezolucija. Šta to znači? Da imamo 1920 tačkica ovako, 1080 tačkica ovako. I koliko je to ukupno tačkica? Pa, bukvalno 1920 puta 1080. Ajde baš da pogledamo koliko je to, evo sad i mene zanima. Znači, 1920 puta 1080. Znači, da jedan monitor 1080p rezolucije ima preko 2 miliona tačkica, to jest 2.073.600 tačkica. E sad, zašto su te tačkice bitne za boju? Zato što u suštini to je ono što pokazuje boju. A šta je rezolucija? Znači, u suštini što više tačkica imamo, to će slika biti oštrija, jel tako? A kako ti pikseli pokazuju boje? U suštini, ako pogledamo jedan piksel onako pod mikroskopom, vidjet ćemo da je to, jeli, jedan, jeli, kvadrat i u njemu imamo 3 polja gde se nalaze 3 boje, to jest RGB. Znači, R crveno, G zeleno, B plavo. Znači, imamo te 3 osnovne boje i bukvalno to je kako nastaju boje na ekranima. Znači, od te 3 boje nastaju sve ostale. Idemo da vam demonstriram. Uzeo sam ovaj moj stari Tesla televizor. Zašto sam baš njega uzeo da vam demonstriram? Vrlo jednostavno, zato što je on star i ima malu rezoluciju. Šta to znači? Znači, mi imamo ekran veličine 32 inča, ali rezolucija nije čak ni 1080p, nego ona 1280 puta, ne znam ja koliko, nije ni bitno. Znači, ima manju rezoluciju i zbog toga, znači, ali s obzirom da je veliki, ima malu rezoluciju, znači da ima veće piksele. I zbog toga ćemo lakše da ih vidimo na kameri kada budemo zoomirali u njih. Poređenja radi, ovaj laptop, recimo, ima jako mali ekran, znači ima 13,3 inča ekran, ali ima veliku rezoluciju, znači veću od 1080p, što znači da su pikseli jako mali, tako da, recimo, ovde da bismo videli piksele, bukvalno bi nam trebao mikroskop. E sad, kako je moguće da mi od samo te 3 boje možemo da napravimo sve ostale? Zato što one mogu da se, jeli, pale i gase po potrebi i da budu povećane i smanjene koliko treba. Tako da, evo, recimo ovde sada imamo RGB, kao što vidite, znači ovde RGB, i šta ovo predstavlja? Znači, koliko će biti upaljeno R, koliko G, koliko B. I tako dobijamo bukvalno sve boje. Znači, inače, to se izražava u brojevima od 0 do 255. I sad, recimo, evo, vidite, R je na 255, ostalo je na 0 i zbog toga imamo crvenu boju. Ako sad, recimo, dodamo malo, recimo, G, znači zelene, recimo 100 da dodamo, znači, vidite, sada dobijamo neku narandžastu boju. Ako dodamo malo i blue, ajde da vidimo šta ćemo dobiti, evo i to 100, ajde zapravo 255 da bude maksimalno,
Znači, evo, sad dobijamo neku rozu boju. I sad tako vi možete se igrati u suštini sa svim i svačim, evo, 200 samo, razumete? Znači, I znači sad se čisto radi, o dozama, da ih tako nazovem. Znači, jednostavno, evo ovde sad, bukvalno, znači, ovaj deo televizora, znači, svaki piksel sada, što ima te 3, znači, njemu je sada upaljeno, u odnosu 255R, 100G i 190B. I tako smo dobili ovu boju. E sad, kako se pokazuje crna boja? Crna boja je vrlo jednostavno isključena, znači da nije ništa upaljeno, tako da evo, ako ovde stavimo 0, i ovde stavimo 0, i ovde stavimo 0, znači evo, ovako smo dobili crnu boju. Znači, tehnički, ovaj deo televizora sada ne pokazuje zapravo ništa i zbog toga je crno. Sećam se, recimo, u srednjoj školi, nešto smo radili na projektoru i jedan moj drugar iz razreda je pitao zanimljivo pitanje koje, eto, sam zapamtio do dana današnjeg, a to je kako projektor svetli crnu boju na zidu. I ja se sećam da sam ja tada isto bio u fazonu kao, brate, pa stvarno, kako? Međutim, tehnički crna boja na projektoru je samo iluzija, zato što crna boja zapravo uopšte, naravno, kako možete svetliti crnu boju, nego je fora što svetli sve okolo, recimo vi da imate onako sve belo i samo jednu crnu liniju preko, znači vrlo jednostavno ovo ostalo toliko svetli, a ovo ne svetli, da se stvara veliki kontrast i onda zbog toga ti u glavi misliš da je to crno, ali zapravo taj deo je samo neosvetljen. E dobro, rešili smo crnu, znači crna je jednostavno, da kažemo, isključena, ali šta je bela? Znači mi nemamo belu boju, imamo samo bukvalno ove boje. Kako se onda stvara bela boja? Ovo je nešto što iskreno čak ni ja ne razumem zašto je takva optička iluzija, ali je takva. Znači, bela boja je u isto vreme i crvena, i zelena, i plava. Znači, da su upaljene sve pod istom merom, jeli? Znači, ako stavimo sada R255, G255 i Blue 255, dobijamo belu boju. Mada, ovo, iako mi vidimo kao belu boju, znači, ovo zapravo unutra svetli, znači, crveno, zeleno i plavo. Ako mi ne verujete, ajde sad ćemo da pokušamo da uzumiramo da vidite. Znači, evo kako izgleda bela boja, ali ako uzumiramo, znači, vidite da se zapravo boje svetle. E sad, ovo ne izgleda savršeno na mojoj kameri, zato što nema makro objektiv, to jest objektiv koji može, onako da snimi nešto što je izuzetno blizu. Tako da sam morao malo da improvizujem, tako da ne vidi se baš najbolje, ali u svakom slučaju mislim da je svima jasno, da se vidi da svetle, RGB sijalice. I sad, recimo, ja ako nešto uradim, recimo, evo, sad ću da isključim G, znači stavit ću G0, znači, sada zapravo svetle samo crvena i plava. Ako, evo, isključim i plavu, znači, sada svetli samo crvena. A ako isključim i R, znači, sada ne svetli ni jedna. I evo sad, ako pustim neki video, znači, vidite kako se jednostavno po potrebi, boje smenjuju, znači, gde koja treba da bude, tako se, pale i gase različite boje. Tako da, eto kako se zapravo stvaraju boje na vašim ekranima i ovako zapravo funkcioniše bilo šta što ima RGB. Znači, šta zapravo znači RGB? Uglavnom svi pogrešno smatraju da je to čisto osvetljenje, ako piše RGB znači da je osvetljeno, što mislim jeste, ali zapravo nije. Znači, osvetljenje je osvetljenje, ali RGB je da ti imaš tu mogućnost da staviš boju koju želiš. Znači, evo, ja sad recimo moju tastaturu, na primer, ona ima RGB osvetljenje i šta to znači? Da ona ispod, znači, ima isti ovaj princip, znači, ima crveno, zeleno, plavo i onda ja tu mogu da stavim koju god želim boju, zato što, one mogu da se mešaju i mogu da prave i belu, ako se upale sve zajedno. Tako da, eto, sad znate kako funkcionišu ekrani, znate kako RGB funkcioniše i kažem opet, ako vas sada malo detaljnije zanima, recimo, kako se uopšte te boje, znači, sad znamo da imaju te 3 boje na ekranu, ali kako su one došle tu, kako se to, recimo, da kažemo, stvara,
eto, možete to da istražujete, ili ako vam je zanimljivo, pišite u komentarima pa ćemo snimati klip i o tome. U svakom slučaju postoje nekoliko različitih tehnologija, ali zanimljivo je. I još jednom da vas podsjetim da probate World of Warships, imate dole u opisu link i još plus sada znate, znači dok budete igrali, znate kako se te boje pokazuju. Znači stvarno ne znam šta više želite. Tako da, to je to.